Ko se to probudijo? Uja! Ko je to? Jej! Ko je to? Pa ko je to? Je to mamina princeza? Da. Da! Oba! Hoćemo da idemo da se preslačimo? Da. Stani, otimačina. Stigao mi upravo paket iz Pull&Bear-a, poručala sam neku trenerku pa ćemo sad da otvorimo zajedno. Nisam od njih poručivala, mislim da sam samo jednom, u stvari ovom i drugi put. I to je bilo u trudnoći nešto baš odavno. Pa ćemo sad, ne vredi ovo, ne može jednom rukom. Hoćete da stojite. Radi mi aspirator, nadam se da ćete moći da me čujete. Uglavnom... ovaj kao komplet, sivi gornji i donji deo, da vidimo kakav je. Ovo je nešto, čini mi se da je malo deblji materijal, 2900 moj. Ovde je tuča bukvalno nastala malo prije oko kese, uglavnom raspakovala sam. Uzela sam ovaj kao komplet, gornji i donji deo, sivi. Ovo je duks dugih rukava i donji deo trenerke je klasičan, samo ima ovde ovaj lastiš na kraju. To sam uzela, uzela sam XL, da, uzela sam XL veličinu da mi bude baš onako oversized. Vidjet ćemo, ne znam, pošto je Pull&Bear, znam da oni imaju te kao teenage kolekcije, pa ne znam kakva je veličina, pa sam ja uzela svaki slučaj da ne bi morala da vraćam, pa bolje i da bude veće nego manje, a pitanje je i koliko će mi biti veće. Uglavnom probat ću posle pa ću da vam to snimim, ono nekad kasnije vidjet ćete već. I druga stvar koju sam uzela je ova najobičnija bež majica, skroz je zatvorena, nju sam uzela L, isto da bi mi bila oversized, cena je bila 1000 dinara, inače ovo je bilo, ja mislim, 2990, ne znam sada je mi ovaj kartončić, prazna mi je baterija, molim vas samo snimite ovo. Ja ne mogu ovako da radim, uglavnom to je to što se tiče ovog paketa. Znači, katastrofa, ne znam da li vidite, ali bukvalno sam se cela zalila kafom po novoj trenerci. Šta sam htjela da vam ispričam? Da, ljudi, jel možete vi da verujete da ja imam bebu već 8 meseci? Iskreno, ja još uvek ne mogu da verujem. Uglavnom, glavni razlog zašto meni je bilo godinu dana, pretpostavljate, a i videli ste i u prethodnim kadrovima. Ja sam postala mama u junu prošle godine, tačnije 24. juna. I
totalno sam se bila ugasila i sa Instagrama i sa YouTube-a, znači nije me bilo nigde. Mislim da sam tek posle mesec dana objavila na Instagramu uopšte da sam se porodila. Tih prvih nekoliko nedelja sa bebom, pogotovo sa prvom bebom, kad ono nemaš pojma ništa, kad apsolutno nemaš nikakvog iskustva i ono non stop razmišljaš samo o bebi, strah te i svega, proveraš da li diše i sve to. Bukvalno meni je to delovalo sve kao jedan jako dugačak dan. E onda, od nekog trećeg meseca recimo, smo već se nas dve dosta upoznale. Nekako počelo je sve da postaje lakše. Što se tiče budućih mama, znam da vas ima sada koji gledate ovaj video, da vas ohrabri pogledalo. Znači ono što mogu da vam kažem je da tih prvih mesec dana, eventualno 2-3 koliko već bude bila kritična situacija, proći će. Znači to je meni u jednom trenutku samo to mi prolazilo kroz glavu. Proći će, proći će, neće ovako biti stalno, proći će i evo prošlo je. I stvarno sada ne mogu uopšte da skapiram da je ona nekad bila toliko mala i da je to bilo pre nekoliko meseci samo, bukvalno imam osjećaj, skoro smo išli da vidimo jednu bebicu koja puni uskoro 2 meseca i ja kad sam je vidjela, bila sam u fazonu Gala kao da je pre 2 godine bila tako mala, a ne tipa pre 4 meseca. Znači, totalno mi je to nekako, ne znam, mnogo brzo se stvari odvijaju, mnogo brzo se menja, mnogo brzo raste, mnogo brzo sve te neke faze prolaze i stalno se nešto novo dešava da ti ne trepneš, a odjednom kao jede, puzi, sedi. Toliko toga bih vam sad ispričala, mislim, ovo će vjerojatno da bude jedan haotičan video i life update. Imam tipa još nekih pola sata vremena i posle ću vam morati verovatno da idem zato što će se onda probuditi. Uglavnom, da, šta sam htjela dalje da vam pričam. Konstantno su mi stizala pitanja kad će novi YouTube video, kad se vraćaš na YouTube, kad ćeš nešto da nam snimiš, snimi nam ovo, snimi nam ono. Ja bukvalno nisam znala šta da odgovorim na ta pitanja. Mislim, nisam, čak u većini slučajeva nisam ni odgovarala zato što stvarno nisam znala šta da kažem. Da li ću se uopšte ikad vratiti na YouTube, da li ću nastaviti da snimam, da li me cijela ta faza nekako prošla. Ja sam se poprilično promenila od kako sam se porodila. Prvo, promenile su mi se navike skroz, sada imam mnogo više obaveza. Znači ja kad se setim ranije kako sam ja bila u fazonu, ja sam toliko zauzeta, znači ja bukvalno da sam imala ovaj tempo, mogla sam još 16 stvari da radim pored ovog što sam radila. I sad mi je presmišno tako kad se setim sebe kako sam sasvim bila nešto kao, sasvim bila zauzeta, kao sve nešto kao ne znam gdje mi ode dan. Mislim, show. Što se posla tiče, ja sam krenula da radim, pa tipa mislim da ona je možda imala nepuno 3 meseca ili tako nešto, oko 3. meseca recimo sam krenula da radim. Jul, avgust. Pa da, recimo negdje u septembru, ono kad je prošla ta letnja sezona, prošli su odmori i sve živo. I prvo što sam uzela da radim su bili poslovi sa klijentima vezano za kreiranje sadržaja, consulting i to što je, da kažem, negdje moj primarni posao pored mojih profila na društvenim mrežama. I to mi je bilo super zato što su to već klijenti sa kojima sam ja ranije radila, koji su bukvalno čekali da ja se porodim i da se malo priviknem na bebu, da možemo da nastavimo da radimo. Toliko sam srećna što mogu da radim od kuće i da budem sa njom i da se nekako kombinujemo nas dve, da ništa ne propuštam, a sa druge strane i mnogo sam zahvalna na tome što stvarno radim sa divnim ljudima koji baš imaju razumevanje, ono tipa dogovaramo se za telefonske sastanke kada ona spava, generalno baš su onako tolerantni što se toga tiče. Kamera me prekinula, mislim da nemam dovoljno memorije ili tako nešto. Da li sam čupava? Ovih dana sam non-stop čupava. Tako da se naviknite na to. Budna je, nisam vam još ništa ispričala. Ništa. Ko je to? Jeli? Ko je to? Je li to Gala? Ko je to? Zatim, još jedna stvar kad je posao u pitanju, nešto novo što sam pokrenula još u trudnoći je Alerta koncept. Ja sam dobila ideju za ovaj projekat još u trudnoći, zato što sam već tada zbog korone i cele situacije oko trudnoće i mislim svega, krenula dosta da kupujem online i poručivala sam ono, mislim, sve i svašta što ranije nikad nisam, ja sam uvijek više volila da idem u kupovinu nego da poručujem online. Vidjela sam koliko u stvari to ne funkcioniše. Vidjela sam koliko u stvari to ne funkcioniše kod nas
toliko dobro, da tipa, ja lično sam imala zamjerke u smislu da čekaš paket po 15 dana, nemaš kome da se obratiš, pogotovo kad su u pitanju ovi neki veći lanci gde jel, svi kupujemo. Nemaš kome da se obratiš u smislu nekog saveta oko veličine, kroja, tipa, kakav ima... Ovo ona sama inače stiska, da znate. Nije se pokvarilo. Oko veličine kroja, tipa, kakav materijal da li se providi, kako može da se kombinuje, onda recimo što se bezbednosti tiče kupovine, masa tih nekih stranica na Instagramu ne praktikuje, tipa, povraćaj novca ili zamenu proizvoda i bilo šta. I nekako uvek sam ja, kao svidi mi se nešto, ali onda nemam pojma, ne znam veličinu, pogotovo što sam bila trudna i onda sam nosila sam standardne veličine, ali veće od mojih veličina. I sad nisu to krojevi za trudnice, treba ti neko da ga pitaš, prosto da kažeš svoju situaciju, da ti ono da mere ili ne znam ja šta. Ja sam bukvalno u roku od 3 meseca, čini mi se, od nove godine, tipa do aprila meseca, sam ja razvijala tu svoju ideju i onda čini mi se baš negde tako početkom proleća da smo mi to lansirali. Moja ideja je da Alerta Concept bude online shop gde ćeš stvarno znati da si onako 100% sigurna kad je u pitanju kupovina, da čak i ako ti nešto ne bude odgovaralo, da postoje mogućnost uvek da se zameni ili da se vrati, da uvek možeš da se konsultuješ sa nekim. Baš sam onako kao, prvo kao potrošač razmišljala o tome šta je meni bitno kad kupujem online i kako bih ja mogla to da unapredim za druge devojke, bukvalno da kreiram taj online prostor kao za sebe, gdje bih ja voljela da kupujem, da to bukvalno bude svakoj devojci omiljen web shop i omiljeno mesto za kupovinu i da tu budu odevni komadi koji su u trendu, koji su kvalitetni, pristupačni. Zadala sam ja sebi brojne zadatke. Sigurna sam da će to u narednom periodu biti još bolje jer polako smo krenuli da širimo tim. Ja se iskreno nadam i jako bih voljela da to nastavi da se razvija i da stvarno postane to što sam ja zamislila još tada kad je gala bila u stomaku. Uglavnom, kažem vam, to je to što se tiče posla i tih nekih velikih, krupnih stvari koje su se dešavale. Pored toga, mislim, ima još milion stvari, ali eto, nadam se da ću vam u narednim videima ono malo po malo otkrivati i pričati o svemu još detaljnije, zato što sad iskreno ne mogu ni da mi padne na pamet sve stvari jer toliko se toga izdešavalo za ove godinu dana, ali ono suštinski su ovo neke, da kažem, najkrupnije promene. Ti si nemoguća, nemoguća. Uglavnom, ljudi, to mi je to sad ovako na brzinu, malo sam vam skratila priča, ali dobro, mislim, ima vremena, družit ćemo se, pričat ću vam još detaljnije o svemu. Htjela sam da vam kažem, da, ako imate neko pitanje za mene, neki predlog, ideju šta biste voljeli da gledate u videima, šta biste voljeli da vam snimam, pišite mi obavezno ispod u komentarima i mnogo ste mi nedostajali i baš... Nadam se da sam ja vama nedostajala i stvarno toliko se radujem što se vraćam na YouTube i nadam se da je i vama drago i obavezno mi pišite svoje utiske u komentarima. A ja sad odoh ovu malu aždaju da dohvatim, prvo da prestane da štuca, a onda da klopa nešto.
ljudi. Našla sam jedno mesto, dakle mogu da vam se javim gde nije tolika buka, pošto mi rade dve mašine, dole mi radi mašina za sudove, gore mi radi mašina za veš i plus mi radi aspirator pošto se kuva ručak, tako da bukvalno kao da sam u raketi. Znači sad sam sela ovde na stepenici i kao ajde ovde je najmanja buka da bi uopšte mogla da vam se javim da možete da me čujete. Uglavnom, danas je treći dan kako vam snimam vlog i totalno sam ponosna na sebe. Gala je dole na podu, igra se, tako da mi odavde baš ono dobra osmatračnica. Uglavnom, za danas nemam neki specijalan plan i mislim da ću danas da završim snimanje vloga, zato što večeras hoću da krenem da editujem i da vam onda sutra objavim ovaj vlog, tako da mislim da je ovo okej za početak. Zvoni mi telefon, čekajte sekund. Ko je to? Je li to Gala? Jeli? Ko je to? Gala? Ko je to? Ti bi to uzela malo za sebe, je li tako? Jaoj! Duša mi spava. Gala je zaspala, ja se isto spremam za spavanje. Idem sad da se istuširam i odmah ću da legnem. Ljudi moji, kako ovo miriše. Juče sam bila u DM-u i trebao mi neki gel za tuširanje i odlučila sam da isprobam jedan od ovih. Mislim da se ovaj brand zove, odnosno da se ovo čita Trickle Moon ili Trackle Moon. Nikad nisam isprobala ove gelove za tuširanje, a stalno ih gledam zato što su im pakovanja predivna. Uglavnom, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Mi se vidimo sledeće nedelje. Ljubim vas puno. Vidimo se u sledećem videu.